poklon mom talentovanom unuku Mihajlu da svira uveče Deda Milanu na umce kad legne da spava. Što baš bubećaj? Izvoli. Originalno. Ovo je Marin Svekar. Ovo je moj prijatelj dr. Nedeljković. Moj prijatelj dr. Ježić. I njihove supruge. Trio, ovo je sve moj do mojeg. A ovo je moja bolja polovina. Dobar dan. Prije Vuko, otkada te nisam video. Baš mi je milo, prijateljice. Hvala. Ovo je gospođica Violeta, Mišina nastavnica muzike. S njom sam već imao čast. Zašto ste prijatelju? Prvo za rakiju, onda za vino, a između toga sve ostalo. Nego da mi nismo prekinuli neku vašu diskutabilnu konferenciju. O, ne, baš smo se lepo ispričali. A i počastili. Boga mi, toliko smo kalorija danas unijeli u organizam. Vi, doktori, samo drugom pričate kako treba čuvati organizam. A sami se toga ne pridržavate. Ja uvek imam problem sa moj šika. Ja kuvam vitamini, a on hoće u orgazam, njel tako flajš, mesa, dosta mesa, uvek mesa. Znate, moja Elza je mislila na organizam. Ona je skoro došla iz Frankfurta. Pa vi odlično govorite srpski. Samo znate, orgazam. To mu dođe slično kao organizam za uvo. Ja učila mene moj šika, sve učila, a još malo drkam pojmove. Važno je da se razumemo. Pa, živeli. Evi ga. Vi ste verovatno hteli da je naučite sve odjedanput, pa je to za nju bilo opterećenje. Ne, varate se. Moja Elza je vrlo radoznala osoba. Znate, kad sam ja bio u Parizu, ja sam mjesec dana jeo jedno te isto jelo. Zašto? Pa zato što je samo to znao da poruči na vas. A kako vam se sviđa u Jugoslaviji? Ja, sehr gut, dobro. Znate, ja sam bila u Nemačkoj, Švajcarskoj, Austriji, ali nigde nije bilo tako lepo kao u Garmisch-Partenkirchen. Ja. Tamo je tako divno. A kako sam ja bundu kupila u Grčkoj? To je san snova. Grčka. Pa i ja sam svetski čovjek. Samo. Svetski čovjek. Pravi probise. Proputovao sam sve zemlje Srednje Evrope. I na granicama samo čujete Helžika. Ja im tuknem cigare i poneki upaljač i prođem bez carine. Pa, živeli. A baš vam strane jezike kao alabač. Da. Ako tako dobro govorite jezike kao što ste naučili vašu suprugu, mora da je zabavno. Kako violina na Mali Miša? On ima divan sluh, samo kad bi malo više vežbao. Pa, zato sam mu i kupio bubanj da možda svira u orkestru. Šta je ovo? Ovde se ništa ne pije. Neka živi moj unuk Mihajlo 100 godina. A mi svi zajedno ovako da se s njim veselimo. Živeli. Kad se kuca u oči se gleda radi odnosa, a i radi reda. Tresni to do kraja. Pa nek bude šta bude. U mom selu se kaže još po jednu, pa da polegamo. Živeli. Pišo. Ajde, Blagodeki, kaži ti nama jednu lepu pesmicu. Koju? Onu malu. Najmanja pesma. Evo najmanje pesme, manje od zrna maka. U njoj je jedan osmeh i pismo za jednog dečaka.
ako znaš koga šalje. Što da ti pričam dalje? Ako ne znaš koga šalje, šta te se tiče dalje? Da tuneš, da sve si te oblete. Ja kad sam bio mali, pa kad zapevam, sve su se lampe gasile. Hajde kada! Bravo! Idemo, Mihajlo! Sad ćemo ti i ja da zapevamo jednu al-muzikama. Aj sad. Oj moja, ružo rumena. Oj moja. Vidite, ja moram da idem. Pa šta vam je, sad smo tek počeli. Doviđenja svima. Oprostite, molim vas, on je malo više popio. Ali ipak preko nekih stvari se ne može preći. Ružo rumena. Zašto odjednom se žurite? Moramo da idemo. Molim vas, gospodine. Doviđenja, prijatno. Žao mi je. Izvinite, molim vas. Bilo je vrlo prijatno. Žao mi je, doviđenja. Gospodin Žika je divan čovjek. Dobro, da ovo bije, šta je ovo? Doviđenja. Što si se rano razriva. Ajlo, gdje ti je taj bubanj? Raspali, ljubite deda za mene i za prijavuku. Ko luda sam bez bubnja. Udri! Prestani s tom lupom. Slušaj, Snajo, nemoj da vičeš na mog unuka dok veseli svoga deda. Dosta je meni vašeg veselja. Čale bre, baš si preterao. Ja. Pa ti? Jeste za kafu, prijatelj? Može. Pa ja ne znam šta je, baš sam bio kulturan. Ja s tobom više ne govoriti. Ej, to mi ga uskali Megran, da znaš. Vi ste nemogući i nedokazan čovjek, uvijek se pokvarite. Vi zato to dignite na vaš nivo. Nemojte se sekirati, Prio. Kako da ne sekiram? Ne znam kako trpeti do sada. Pravo, i ja se pitam. A, tako, vi na moje oči potkopavate moj brak. Potkopavate ga vi vašim nedoličnim ponašanjem. Zapišite kad sam posljednji put bio u vašoj kući. A ti, frau Elza Neugebauer, porec! Za mnom! Ja tebe ostaviti. Idem u Frankfurt. Mora idu doći. Evo, nosi ovo na vašar. Poludeću od tvog oca. Ja od tvog. Izvinite, to je bubanj mog prijatelja. Milana, slučajno ga je spustio. Budite ljubazni, tamo vratite. Evo na ovu kafiju, budite ljubazni. Izvolite. Edo. Da izigram budalu na nivou. Pa idi bestraga. Idem zauvek. Baš me briga. Ma nemojte se svađati, to su gluposti. Šta se ti mešaš? Je ovo vaš bubanj? Jeste, hvala. Bravo.